Selo Drenovac bilo je uporište lokalnih čelnika i Zajedno za Srbiju ili, kako već samo zbog lažnih obećanja, još od izborne kampanje 2016. O svim neispunjenim zadacima lokalnih čelnika danas su Drenovčani upoznali funkcionere Srpske napredne stranke Šapca koji su podržali listu kandidata za predstojeće izbore za Savet mesne zajednice Drenovac. Stanovnici sa velikim žaljenjem pričaju o propalom predizbornom projektu izgradnje balon sale koji im je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović još u aprilu 2016. godine obećao. Nažalost, sve je ostalo na praznim pričama, kaže Nemanja Makević, kandidat za Savet mesne zajednice. Ljudi su razočarani što sala nije došla za izbore 2016. za lokalne, došle su mašine. Kao što imate prilike da vidite, iskopali su rupu, tu je bilo okolo i zemlje koji su zemlju posle odneli i rekli su posle izbora, ako ostane lokalna vlast koja je trenutno u Šapcu, da će doneti salu. Međutim, ta sala nikad nije stigla u Drenovac, više niko nikad nije ni pomenuo temu na tu salu. Ovde su nam, znači, uradili centar sela, su nam stavili behaton, ali ni to nisu završili. Podigli su ivičake previsoke, tako da ljudi ne mogu, kad se sretu dva traktora, ne mogu da prođu. Po planu je bilo da se i tu uradi beton, znači da se uradi asfalt, da se ivičaci izravnjaju, međutim, ni to nisu pipnuli ništa. Kako bi poentirali u susednom selu Ševarice, na nedavnim izborima za Savet mesne zajednice, vladajuća garnitura se dosetila da meštanima Drenovca uskrati pravo na lekara. Prošle godine su bili izbori za mesnu zajednicu u Šavaricama, pošto je tamo ambulanta zatvorena, našeg doktora su povukli u Šavarice da bi pobedili za mesnu zajednicu i sada tamo doktor radi dva dana, nama radi tri dana, a nama je veoma velika potreba da nam doktor radi pet dana, pošto smo jedno od najvećeg sela u Mačvi. Da u Drenovcu vlada opšte nezadovoljstvo potvrdili su Srboljub Šobić i Vladan Stojinović, koji već godinama gledaju kako se u selu se urušava. Dom i centar, putevi, traži se to da budu kola ispravna, da budu, nema šanse, niko to ništa ne radi. Seoski putevi, znači nema opravdanja da nije bilo sredstava. Sredstava je bilo, ali pare su otišli na drugu stranu. Znači, to me niko ne može ubediti. Na poslednjem referendumu u selu Drenovcu Srpska napredna stranka je izglasala da se izdvoji iz budžeta novac za asfaltiranje Ravaničke ulice. Zelenovićeva grupa je bila protiv toga, dok sad u izbornom ciklusu ona prijavljuje da je to ona izglasala. Međutim, oni su bili protiv toga. U toj ulici postoji mnogo mladih bračnih parova koji imaju puno dece i mi smo za to da se ta ulica asfaltira. Drenovčani su predstavnicima Šabačke Srpske napredne stranke, koji su danas obišli prostor gde je trebalo da bude izgrađena balon sala, rekli da je Seoski dom kulture, koji je izgoreo još 2014. godine, sve ovo vreme ostao netaknuti i pored silnih napora da animiraju šabačke vlasti da ga renoviraju. Izbori za Savet mesne zajednice Drenovac biće održani u nedelju 10. februara. Srpska napredna stranka podržala je listu kandidata koji se na glasačkom listiću nalaze od broja 10 do 18.